samo korak po korak, korak po korak i daj sebi vremena. I shvati da ne možeš, ako ništa ne radiš, razumeš, da ne možeš da očekuješ nikakve rezultate. Jednostavno ne možeš. Znaš, ono, stagnacija proizvodi stagnaciju. Pokret proizvodi pokret. Kapiraš? I kad ti uradiš jednu stvar, univerzum ti da drugu. Kad ti uradiš drugu tu stvar, univerzum ti da treću. I da ti non stop nove situacije. Znači, bukvalno tako se dešavalo u mom životu. Šta god sam, znači, eto, sve je počelo od toga. I tržno se sećam toga. Pa prvo, joj, kako ti ja vesim? Znači, pazi, me tačno sećam Ivanovih reči. Kaže meni Ivan, što je bilo ono pre, kad je to bilo, 2000, kad sam ja to počela, 2008, tako nešto. Da, kaže meni Ivan, kaže, slušaj, ljubavi moja, slušaj, ja tebe volim tako kakva si. Što se mene tiče, možeš cijel dan da sediš kući i da gledaš YouTube, ja tebe obožavam, ne moraš ništa da reći, ne moraš niko da postaneš, ne moraš ništa da budeš specijalno, da se trudiš, da ono, ne znam kakav uspeh imaš, da... ja tebe volim tako kakva si. Ali sunce moje, shvati da jednostavno zbog tebe, ti ćeš se bolje osjećati kada nešto stvaraš. Hajde, znam koliko voliš da crtaš, znam koliko voliš te svoje vitraže i te svoje grafike, hajde, kreni to da radiš. Kreni, evo kupit ćemo flomastere, šta treba, daj ove olovke, blokove, nebo, blablabla. Evo, kreni, evo, probaj makar jednu, evo, jednu sliku nacrte, nije bi kakva god, pa nek bude najružnija na svijetu, ali evo, čisto probaj to da uradiš. Vidjet ćeš koliko će ti to prijeti. To meni kaže, razumeš? I ja na to sve, znači, ja ne znam koliko je vremena meni ušte trebalo. Ja sam prvo mišao na ono živce, razumeš? Prvo me toliko... Prvo sam se uvredila, razumeš? A inače u cijelom tom, znači svo vrijeme ja se osjećam jako loše, baš kao i ti. Ubija me to linčarenje, tako kažem, to besposličarenje, to trunem, raspadam se. I ja svo to vrijeme osjećam to. I on to meni kaže, i ja na to se uvredim. Znači, mi je trebao par dana da ušte dođem, znaš, ono je kontra, šta me maltretiraš, šta hoćeš od mene, nemam uslova, šta nemamo para, šta ti očekuješ da ja sad ne znam šta budem, kako ovo, kako ono, znaš, ono hiljadu razloga, ja sad u njemu predstavim zašto ja ne mogu i šta ja znam i šta on mene ušte maltretira, samo mi staje na žulj. Razumeš? I ovaj, međutim, on je vrlo ovako jedan flegmatičan tip, i strpljiv, i on to meni našao ko kljuca non-stop, on sam ne slušao što ja pričam, danima to tako traje, razumeš? I ja na kraju pristanem na to samo zato da ga više ono shut the fuck up, razumeš, više me ostaje na miru, evo ti jebena slika, sad ću da crtam, razumeš? I krenu. I kad sam nacrtala tu jednu, meni se to svidjelo, razumeš? I ja nacrtam drugu, i treću. Ja sam za mjesec dana 50 različitih tih gra. Ali ja pazi, to je bilo, sad to može biti šta god, poredi to sad sa nečim što ti voliš da radiš. Ovo je bio samo moj neki trik. Priča ti sad pa ono, prebaci u svoju neku varijantu. Pazi, znači, prva slika, ja meni se to svidi, kažem ti, i krenem drugu, treću, četvrtu. I bukvalno, dok sam to radila, učim, napredujem, znači, tačno se video moj rapidni napredak u svemu tamo, znači, praksa je činila svoje. I onda sam krenula i tu, na te neke avenije, razumeš, kažem ti, na taj ilustrator da se prebacim, da radim tu, da prebacujem te stvari, šta znam. I sad, pošto ja nisam imala skener, onda sam fotografisala te svoje crteže, pa sam ih tako u JPEG-u, razumeš, prebacivala u ilustrator, u Photoshop, u Gimp čak, i radila na njima i ono, ne znam šta sve nisam isprobala, učila nove efekte i šta znam. Znači, za sve to je bilo potrebno strpljenje, ali sve to mi je davalo jednu pozitivnu energiju, hranilo me. Znači, nisam se više osjećala kao ono debil, razumeš, koji ništa ne radi, kome ne može prepoznati sebe od ranije. Kapiraš? Znači, ti bukvalno moraš, što kaže Steve Chandler, da reinventinguješ sebe ponovno. Ponovo izmisliš priču o sebi. Kapiraš? I u tom ponovnom izmišljenju priče o sebi, znači u tom ponovnom, znači ono taj
uzdizanje, ono kao Feniks, razumeš, iz pepela, uzdižeš se i ponovo radiš na sebi i pokrećeš tu neku životnu energiju u sebi, ti ćeš pronaći svoj sledeći logični korak, univerzum će ti ga reći i uvek će to biti korak koji je savršen za tebe. Kapiraš? Danas su me, znači, napali. Halo? E, radim, snimam video, Bog te tvoj. Evo, sad si u video, baš me briga, ajde sad reci. Čekaj, stani. Ajde, kaži sad šta je. A šta su mogli s vam pričati? Šta reče? Kaži, skada ste mi mislila? Pa šta znam, koliko je sad sati? 10:06. Pa mogu kad hoćeš, kaži ti biti u gradu. A, ja sam nešto našla. Tako da, kad god ti hoćeš. Našla si zlatu koku. Koga si opelješila sada, čujem? A drugara, sada. A joj, drugar mi dao malo čoveča, joj, mačka, da kupi džinđuve. E, ajde, kad dođeš, u stvari, koliko ti treba do grada? Jedno pola sata. Pa tako, ono, gušenog spesata. A reći mi, do kada radi danas? O, ja, da! Ajde, dođi bre što pre, nemoj da zezaš. Ne znam, pa da, vidiš, banje večer, razumeš? Već sam zaboravila. Pa da. Ajde dođi kad odmah kreni sad, razumeš? Ajde, ljubim te. Ćao. Evo, ovo je moja sestra, luda, šmucika. Idemo da kupim u ofis neke cipele. Ja je tu poslala poruku, rekao, idem da kupim cipele, ove neke čizmice. Jo, koja je, pošaljem link sa sajta, jo, svi da hoće i ona, hoće i ona. I sad je iskupala negde luvu i sad idemo zajedno. Ove, uglavnom, gde sam stala? Znači, ono što je najbitnije je da prestaneš da razmišljaš o ovim okolnostima, šta i kako sada i sve to što ti je bolno i sve ovo što si mi navela, sve. Znači, da prestaneš da razmišljaš o tome i da se, iako znaš da je to sve tako trenutno i da je to sve strašno i da te nervira i bla bla bla, ali jednostavno da se izoluješ od toga, kapiraš? I da uvatiš nešto, brate, i da radiš. Znači, zasuči ovako rukave, kapiraš? Jednostavno, šta god to bilo, šta god ti voliš, šta god da je nebitno. Uzmi to, kreni i radi. I posao će ti doći ovako, veruj mi. Ono što mogu ti kažem iz ličnog iskustva, to jest kako u vezi Ivana, znači, pošto je on isto tako, ne znam koliko je zigao moj video i šta ja znam, uglavnom, moj Ivan je koder, znači on je programer. Tražio je svoj savršen posao. I bukvalno mi smo radili, prodavali smo minđuše godinama smo radili tako što smo pravili od gline, od polimera, minđuše, nakit, ručno rađeno, sve od žice i šta ja znam. Bukvalno smo to radili godinama. I on je krenuo, znači, da radi taj svoj coding, razumeš, krenuo je da uči to pored toga, paralelno. Znači, izdržavati cijelu porodicu, raditi napolju, prodali smo to na ulici, znači, u Beogradu, putovali u Beograd svaki dan vozom, znači, nešto koji je to napor. I ovdje u Novom Sadu, znači, u centru i šta znam, smo to dugo, dugo radili. I pored svega toga, znači, ono, napolju, kiša, vetar, šta god, ne znaš da li ćeš prodati, da li nećeš, šta će biti, znaš kako je, razumeš. Računi, pritisak, bla bla bla. Pored svega toga on je krenuo da uči to. Kapiraš, pošto, mislim, ne znam koliko si upoznata sa programiranjem, to je ono žestoko nešto. I, znaš, ono, imaš dosta da učiš ako hoćeš do nekog početnog nivoa, kamo li nešto više od toga. I bukvalno je to išlo korak po korak. Znači, on je krenuo to da uči. Nakon nekog vremena, radeći napolju ili na ulici, prišla mu jedna devojka koja je bila menadžer u IPS-u, razumeš, knjižarama i kao dečko, jer bi ti radio, kao vidim da si vredan, kao treba nam radnik, bla bla bla. I on dobije posao na toplom, znaš, ono kao ludilo, razumeš. I radio je tu u bazaru, znači ono, ne znam koliko vremena, baš dugo. I
za to vreme, dok, znači, univerzum, kapiraš, znači, on je prvo dao od sebe, univerzum mu je dao, razumeš? I pošto je radio na toplom, na prijatnom, ono, sve fino, luksuzno, razumeš, ono, čisto, ne mora da razmišlja, plata uvijek stigne, bla, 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 on je još više krenuo onda da uči, kapiraš? I onda kasnije u svom životu, znači, se sve dešava, u njegovom životu se dešava bukvalno tako da je samo ga univerzum nagrađivo, samo mu je pružao prilike, ponude, korak. Sad ono je virtuoz, razumeš, na kompu. Ali ono što hoću ti kažem, u tom jednom periodu je radio da, znači, napravio je ovako veliku A4 papir i napravio ovako sve, ne znam, ima to listu baš afirmaciju za posao. Ne znam sad napaviti, uglavnom, ne znam, radim na savršenom mestu, sa ljudima koji me vole, poštuju, cene i velikodušno nagrađuju moj rad, voljena sam, bla, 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 znaš, nešto u tom fazonu, razumeš? I on je to sebe zalepio iznad svog pisaćeg stola, kapiraš? I to je ponavljao Bogu i svijetu. Znam, 100 puta sam ga čula da mrmlja, znači, ono, ili nešto, sad pričamo, on to ponovi, razumeš, ili šta znam. Znaš, jednostavno, jako je bitno da u sebi stvoriš taj, tu, kako se to kaže, ono, osnovu, taj, tu okolinu, kapiraš, tu, ono, pH kiselost, razumeš, ono, znači, da napraviš tu, ono, da je onako plodno tle za to nešto što je pozitivno i da ti to možeš. Ali da se pritom ne opterećuješ kad će biti, koliko si već dugo u tome i bla, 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 nego da to vreme za koje bi brinula, uzmeriš da konkretno radiš na sebi. Jer uvijek možeš na sebi raditi. Uvijek možeš nešto novo da učiš, da budeš bolja, da naučiš nešto, da popraviš taj svoj neki skill set, da popraviš, da unaprediš, da ne imam pojma, brate, šta god te nešto zanima. Kapiraš? Jednostavno, uvijek možeš biti bolja i uvijek možeš svoju energiju i vrijeme i misli usmeriti na ono što je korisno, nego na ono što se raspadaš. E, to je poenta moje priče. Evo, mislim da sam ti dosta ispričala. Imaš u mojim starijim videima, pričam o tome na glavnom kanalu, znači pogledaj, među prvim videima. I stavit ću ti ovdje par nekih linkova koje skontam da su dobri za ovo, pa eto, pogledaj. I eto, to je to. Ljubim te puno, hvala ti puno što si se javila. Veruj mi, znači, totalno sam bila na tom mjestu gdje si ti sada i ako sam ja mogla da izađem iz toga, znači, možeš i ti. Veruj mi, sve što si rekla osjećam totalno. Saosjećam i znam kako saosjećaš. Tako da sve je okej. I što se tiče partnera, možda samo bi ti rekla da, znaš, ono, pusti partnera da bude onako kako on hoće da bude, znaš. Usmeri se na sebe, pošto vidiš da i u tvom svetu, znači, ono, nije sve baš kako treba, sređeno, znači, pokloni pažnju sebi, a on će se sam od sebe srediti kad vidi kako ti napreduješ i gdje tvoje misli idu, kakve su tvoje afirmacije, kako kad pričate, kakav je tvoj stav prema životu, znaš, onda će i on biti mnogo raspoloženiji, pozitivniji, puniji nade za bolje i tako dalje i tako dalje. Znači, nemoj se baviti njim, pusti ga. Samo se bavi sobom, to je ono što je najbitnije. Jer ono, ako ste pari, ako možete zajedno da napredujete, ići ćete dalje, ako ne, to je još bolje za tebe i za njega svakako. Tako da, eto, to je to. Ljubim te puno i molim vas ako vam sviđa ovaj video i tako, ako želite i dalje da ih pravim, lajkujte, komentarišite, mnogo mi to znači, znači ono, mnogo. I subscribeujte se ako niste i na moj glavni kanal i vidimo se uskoro. Ćao!